do narednog memorijala Igrajmo za 16. Prvo mesto sa ponosom nosi ekipa Radio Televizije Vojvodine. Budimo odgovorni, ostanimo kod kuće. Ali veliki pehar se čuva u zgradi Radio Televizije Srbije. Koli će mu se sledeći radovati? Naravno, tek onda kad to bude moguće. Na drugačiji način i ove godine svi mi igramo za 16. Da, svi mi. Iz organizacionog odbora, iz javnih medijskih ustanova, kolege iz drugih medijskih kuća, svi naši dragi prijatelji širom Srbije, regiona, Evrope. Živeli! Umesto šuta loptom, sada uči, čitaj, piši, pevaj, voli! Stvaraj dobro danas i zajedničko sutra. Ovo je prilika kada nas televizija u školske klupe vraća. Vežbe, ali pomalo. Fizičko u kući nije zabranjeno. Slušajmo lekare, oni su sada naši treneri. Budimo uporni, ostanimo kod kuće. Generacija smo koja mnogo pamti. Obraz imam, od života ne odustajemo. Slavimo život jer imamo samo jedan. Podrška obolelima, niste sami. Aplauz vama i svim lekarskim timovima u našoj zemlji. Život jeste jači od smrti, mora da bude. Naših 16 ne zaboravljamo, ali proleć 99. Budimo solidarni i humani, sutra kao i danas, nije teško. Na sportskom terenu vidimo se uskoro. Do tada, čuvajmo sebe i naše voljene. Nikada ne odustajemo. Ovog puta, za naših 16, igramo kod kuće. I ne zaboravimo da se nikada ne ponovi i nikome ne dogodi. Ostanite kod kuće.